svako ko dolazi u pozorište, ja pretpostavljam da ne zna šta će tačno gledati, osim ako nije pročitao već knjigu. Ali i neko ko je pročitao knjigu, ja tu uvek ponavljam, potpuno je drugačije kada vi nešto čitate pa zamišljate to ili kada na dva metra ispred sebe gledate. Marko i ja smo se stvarno potrudili zajedno sa rediteljem i Simonidom koja je to napisala da to bude koliko toliko autentično, s obzirom na to da nisu, neke scene su morale biti izbačene, prosto nisu scenične, nisu pozorišne, nismo mogli da ih radimo. Knjiga je još negde onako teža, tužnija i ima nekih scena da se bukvalno naježite. Ne znam koliko publika zna, ovo je istinita priča i ta dva lika, ne zna se da li su oni umrli ili nisu, jer Simonida nije uspela to da sazna, jer je devojka Nina, koja mi inače radila, nestala je, nije mogla da je pronađe, tako da a ona je morala da završi knjigu, tako da je ostalo je pitanje otvoreno, tako negde da lebde, i zato je takav i kraj, pa da publika sama izrežira svoj kraj, ali svakako nije dobar. Tako da se nadam da ovo je već šesta sezona koju mi igramo, mnogo mladih je pogledalo ovu predstavu i ja znam da kada dođu na predstavu uvek kažu moram da dovedem drugaricu, ili stari ljudi kažu moram da dovedem i od komšinice ćerku i od drugarice ćerku ili sina, nije bitno, da pogledaju. Tako da, Marko, ja često ponavljam makar da spasemo jedan život, mi smo svoj posao uradili. Često igramo i organizovano za mlade, odnosno za đake. Tada je malo drugačije, oni su na početku predstave bučni, pa se smeju. Pa tačno ja mogu kao Marijana da procenim koja su to mesta. Kada se oni smeju, zapravo oni se smeju na ona mesta koje oni rade. To je, mislim, prosto je tako i kad ja idem i gledam bilo šta u pozorištu, najsmešniji su mi replike ili scene koje ja radim u svom životu. Tako da se oni smeju i to im je sve kao haha zabavno, ali tačno negde na polovini predstave i oni se potpuno utišaju, jer pretpostavljam da kreću da kapiraju šta se dešava. Nisu oni dotle došli, to su ipak mladi ljudi koji nisu došli do heroina, ali ovo na početku kao pijemo možda malo neka linija kokaina, pretpostavljam da to rade, ne znam, ali čim se tako smejuškaju. Večeras je publika bila divna, sve vreme od početka su pratili, baš smo Marko i ja, prvo što smo prokomentarisali je kako je lepo igrati kad je onako mir i tišina od početka, jer za decu, mislim za mlade, kada dođu tako organizovano, nije uvijek baš lagano, pogotovo ne ovakvu predstavu, treba im pridržati pažnju, a oni na sve strane, i stvarno ne nam je nekada, em je naporna predstava, em treba da se borimo i sa publikom, da ih malo privučemo i utišamo, ali večeras je bilo predivno. Ja sam bila ovde predno 4-5 godina, mislim da sam baš, smo radili otvaranje, je li tako, da? Pa sam bila predno 3 godine sa predstavom od Da do Da, pa evo sad opet, i stvarno mnogo nam je lepo, svaki put. Ono što moram uvek da pomenem, to je imate divnu hranu. Pored divne publike imate divnu hranu.